Devojčice draga, u milion jedina, zašto baš ti? E to je sudbina. Kako je baš tebe izabrao Bog? U milion ljudi nekog mladog, nevinog. Zašto si baš ti usnila na pogrešno mesto? Zašto nisi dočekala 16? Zašto baš ti pored ološa toliko? Svi ćete znati, zaboraviti niko. I putuj duša čista gde strahova nema, nek ime tvoje ostane za buduća vremena. I neko ko te ne zna sad suzu ti šalje. Idi duša slatka gde bolje je, idi dalje. Marko Milošević, devojčici koja je bila jedina žrtva zemljotresa koji se dogodio u Zagrebu 22. marta 2020. godine.